nego se nismo trebali posvađati, onda je bi ga bila takva situacija. Razlika između tebe i mene što te te večeri nisam vređala. Kad smo se svađali posle emisije. Možda malo sam ti zavukla, ali... Druže, ja kad vređam, kosti bole, ali 100 puta ne vređam. 101. put izvređam. To što si ti radila meni sa strane. Ja sam ti najmanje radila od svih. Au, kakve si ti meni zla, ona sitna najmanje zla radila ovuda. Najmanje sam od svih radila. I provokacija. Godinu, prošlu celu i ovu, nikad nismo došli u tu situaciju. Ja. I sad, znaš koliko ja nemam potrebno... Ne, odkažem, od devojaka sa kojima je bio povezivan i sa kojima je nešto imao, ja sam u najmanje. Znaš koliko ljudi se ja ne posvađam uopće kroz reality? Uopće, nijedna svađa. Mi se nikad posvađali nismo, samo jednom za picu. I to nismo bili krivni, on i ja. Znaš koliko je muškaraca i žena se ja ne... Ja se uvijek svađam s jednim te istim ljudima. Da. Jel lažu spletkare, jedu govna, ovo ono. S Milkom sam se i lani svađao. Isto je volila. Ali ja sam tada zbog svog dečka te, sa tobom se svađala. Čekaj, imala si dečka dok se opisivala s njim? Ne, nego prošle godine. Ja se, on meni nikad ništa, niti ja njemu. Jel počne pretres baš u 10, ili? Da. Kako ću ja ovo skuvati, istuširati se sve do 10, nije mi jasno. Treba ti dat Barboru srednju buču. Da, bilo li treba da mani. Šta? Bori treba da da srednji sa Borem i bolji. Bora ide, pa Bora se druži s njim. Bora mu sada ovde. Treba je Bori da da srednji. Šta mu da? Mali? Ne, da bi bilo da srednji. I to mi nije jasno, ravno njih izgledica se ne... Ne, nego je on ušao preko Mića. Pa? Sarajevo. Prazno. Zato ne dirajte brendonatora i nećete imat problema. Nisi bio kući. Šta se desilo, zašto? Pa, zato što ona dramila oko mesta i on me kao izgurao na silu, izvređao, pljunuo na me se u facu. U jabo, u jugu. Nisi upalio brendonatora? Jesam.